Može li uspeti veza popularne televizijske voditeljke i reditelja ako se u nju meša i policijski inspektor? Ala je lepo ovaj svet, to je naziv novog filma u kome glavnu žensku ulogu igra naša popularna glumica Anđelka Prpić i upravo ona je naša gošća. Hello. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošla. Mnogo ti hvala što... Elegantni i budni. A, jeste, da. Zakazana premijera za 22. septembar, još dva Pekstra. Dana. Da, i dakle. Da li je tačno da su karte rasprodate i to u rekordnom roku? Da, ja sam naravno zvala, misleći kao lagano, velika je sala, pričamo o MTS dvorani, ove na Trgu Nikole Pašića, i ove, ja sam tako bila mirna, kao pa da mi potvrdi ovo i da mi potvrdi onaj, da, i onda kad su ljudi krenuli da me opsedaju, jel ima još, treba mi još dve, ej, molim te, može još četiri, za... I, ove, i onda sam bila u panici, shvatila sam da je to rasprodato, u toj ovaj, glavnoj sali nema, otvorili su nove sale, tako da nema veze, nema veze. Dobro, to je dobro, to je lepa vest. Ja sam spremila dodatne toalete, ako bude trebalo neki dodatni dan da se ide na premijeru, ja sam tu. Evo, dobro, to je važno i nakon premijere svakako mogu ljudi da je pogledaju u bioskopima, tako da nema razloga za brigu. Dakle, od 22. krećemo u bioskopima širom Srbije. Ljubavna komedija. Tačno. Jel su se ljudi želeli toga? Pa jel jeste, evo, vi ste ljudi, jeste se želeli. Nekako, a sad da li smo ljudi, to je bitanje. Ne znam da sam ja objektivno, mi žene samo to i volimo da gledamo, bar ja, ja nekako jedva čekam neki takav. A falila je neka dobra naša ljubavna komedija. E, vidiš da znate sve odgovore, zašto vi onda mene pitate? Pa dobro, ja svakako i tvoj utisak ljudi, kakav? Ja sam glumac. E, kako je glumiti televizijsku voditeljku? Dobro, ja sam imala neki hint kako to inače izgleda, malo iz svog iskustva, malo iz iskustva, izvinite, ne antik, nego se jedan kolegi iza kamere. Ima pošto sam usred krupnog plana uradila ovo. Ove, da, malo znam kako je to, mada ne mogu kažem da sam bila neko najpopularnije u tom smislu TV lice, dok sam radila taj posao povremeno. Međutim, imam moju Maru Kilibardu, moju, vašu, našu, pa sam se s njom dosta konsultovala i savjetovala. Do duše, ova moja Una iz filma Lele Povi svet, tako, malo krenula s tramputicom. Znate o čemu pričamo. U današnje vreme nekako to ono potpuno deja vu, kako se kaže. Svi znamo i vidimo za drugog kao nije mu ovo dobro. Znaš, postavlja plitka pitanja, neke senzacionalne teme, što se kaže kliktabilno. Mada evo, bili su tu gospoda, mogli smo s njima o tome da pričamo. I ona, tako, Kucvi Turci tu i Mali Mujo, tako i naša Una. Doduše, Branka Pujić, sad smo videli u ovom traileru, igra Uninu mamu, koja je onako jedna vrlo ambiciozna mama, ima sve najbolje planove za nju. I ona je malo vraća onako... Zapravo ona misli da su to najbolji planovi za nju. Vidjet ćemo u toku filma šta i kako je. I Una onda u, kako kažem, u tom sudaru svetova sa rediteljem Batom, koga igra Andrija Kuzmanović, zapravo biva okađena na neki način umetnošću, a malo kasnije i ljubavlju. Negde sam pročitala da je to topla priča koja će nas zagrliti i podsjetiti na osjećaj kada nas je neko poslednji put voleo. Kakav tebi osjećaj budi film? Ja sam ga sad već odgledala puno puta, pa ne mogu da pričam baš tako jasno o tom osjećanju, ali, na primjer, imali smo prošle nedelje konferenciju za štampu, gde su Andrija Kuzmanović i Milan Kalinić, naš drug koji nam je pomagao na konferenciji za štampu, bio je voditelj. Iste, oni su prvi put gledali film. I onda me je baš zanimalo šta će oni reći, a mislim da i jedan i drugi nisu onako baš laki na pohvalama i rečima. I uglavnom, Andra, recimo, Kuzmanović je izašao iz sale i rekao je meni, ovo je super, ovo je slatko. Ja kažem, stvarno, jer ja sam, znaš, ono kad si u nečemu previše, pa više nemaš utisak kako je, kao kad kuvaš. Mada ja ne kuvam dobro, pa ne znam, ali kažu ove žene ili ljudi kad kuvaju često, da od tih mirisa više im se ni ne jedi, nemaju, znaš, tako isto. Međutim, Andrija je sad pogledao posle duže vremena, imao je tu distancu posle snimanja i rekao mi je,
znaš koliko je slatko, baš smo slatki nekako. A sve ono kupaju rednju kao da ne bude da se hvala. Da ne čuju, da ne bude. Kao šarmantni smo, uigrani, stilski, tako da je Bog zna, baš sam onako nisam očekivala da će on toliko sve nahvaliti, jer znam da ume da bude ono i samokritičan, i veliki profesionalac, pa naravno uvek ono želi više i bolje. Tako da sam ja srećna i zadovoljna. Milan Kalinić je rekao su da ti priznamo i mi, sad kad si nam sve ovako lepo rekla. Eva, mi je pao kamen sa srca. Pa, ne, ali se radujemo još više, sad na izvesnosti još veće. Dakle, čekamo i u bioskopima 22. septembra premijera. Posle toga... Tako, prek sutra da krećemo iz Beograda, a onda smo 23. u Novom Sadu na premijeri da se poklonimo publici Novosadskog, 24. smo u Kragujevcu, 25. u Nišu, 29. smo u Podgorici, pa posle idemo malo do Beča, i ako još neko pozove... Da se Bečite i tako, dobro, lepo. Nije ni čudo što si ti pripremila mnogo toaleta, jedva čekamo da vidimo kako ćeš izgledati i mnogo ti hvala što si bila ovde. Ja, znate koliko će da bude slatka premijera, to morate da ispratite, ako već niste... Svakako šalje, ekipa će naša biti svakako tamo. Da, divno je, zato tačno se vidi da su ove producentkinje u pitanju, nemoj da se ljutiš, ništa lično, ali znaš, ono, sve je nešto puno tako kao neko perje, pošto imamo ovo Ljubišu, Nikolu Pejokoće koji je naš anđeo. Anđeo, tako. I tako, divno je, slatko je. Ispratit će naša ekipa pa će vidjeti i u ekskluzivu i u našim emisijama. A vi hoćete da idem? Pa neću, oni su se zadržali. Mi ne bismo, ali vreme ne dozvolja. Ostani sa nama, dok mi se nastavljamo dalje razgovor. Hvala ti mnogo. Hvala, Anđelka.